Ćao svima. Evo, opet nas da vas motivišemo da vežbate. Danas ćemo raditi vežbice za jačanje mišića stomaka i unutrašnje lože. Počinjemo. Noge su pod uglom u 90 stepeni, šake ispod glave. Podignemo lopatice, ispružimo ruke, stomak je svo vreme jako zategnut i tek onda dole. Gore je napor, tu je izdah, lagano dole udah. Noge su podignute pod uglom u 90 stepeni, zadnjica i leđa na podu. Povećavamo broj ponavljanja shodno našoj kondiciji. Idemo još jednom. Odlično. Radimo sljedeću vežbicu za aktivaciju mišića unutrašnje lože. Ajmo, jako stegnemo loptu, pa opustimo. Stegnemo najjače što možemo da se aktivira unutrašnja loža. Idemo izdah, kada stežemo, lagano udah, može još jednom. Odlično, stomak je odmorio, prelazimo, vraćamo se na stomak. Noge su savijene u kolenu, naizmenično podižemo jednu pa drugu nogu. Gore je izdah, dole udah. Radimo onoliko koliko nam prija. Gore je izdah, dole udah, lagano, sinhronizovano. Idemo još dva. Odlično, još jedan. Odlično. Ajmo ponovo unutrašnja loža. Približimo zadnjicu stopalima tako da prstima možemo da dodirnemo pete. I krećemo. Odignemo karlicu od poda, jako stegnemo loptu, opustimo i tek onda dole. Znači, uvučemo karlicu, jako stegnemo loptu, opustimo i dole. Možemo još jednom. Ove vežbice mogu svi da rade. Ne možemo se povrediti. Odlično. Ajmo istezanje. Odlično. Znači, nakon vežbica obavezno istezanje. Savijemo noge, lagano laktovima poguramo da se istegne unutrašnja loža. Odlično, super, vidimo se, to bi bilo sve.